bili u Valjevu u subotu na prvenstvu Zapadne Srbije gde imamo dosta dobre rezultate. Sutradan, to jest u nedelju, smo imali otvoreno prvenstvo Lazareca gde smo išli sa starim takmičarima. Takođe imamo 8 zlatnih medalja, jednu srebrnu i jednu bronzanu, što pokazuje dosta dobar nivo spremnosti svih naših takmičara, kako i mlađe kategorije, tako i starije. Ono što sledi sada jeste u nedelju prvi vikend koji dođe u Vrnjačkoj Banji, otvoreno prvenstvo Vrnjačke Banje, gde će nam takođe to biti jedan kontrolni meč za ono što sledi, a to je u Bajnoj Bašti 11. i 12. maja Tara Open, tradicionalni turnir. U okviru toga će takođe, mislim da ćemo imati, već imamo, to jest najavljene kolege iz Federacije Bosne i Hercegovine, zatim iz Slovenije, tako da ćemo verovatno u subotu 11. imati tromeč, a dan kasnije će biti Tara Open, to je za sve ostale takmičare. Ja sam Ivana Jašić, u Valjevu je konkurencija bila velika, bilo je 5 takmičara, ja sam zauzela prvo mesto. Ja se zovem Nikola Nešković, u Valjevu je bila jaka konkurencija, pa zauzela sam prvo mesto i zadovoljan sam. Ja se zovem Katarina Živanović, osvojila sam 3. mesto pojedinačno, a prvo mesto sam osvojila ekipno. Konkurencija nije bila jaka jer nas je bilo 4 u kategoriji. Zovem se Anđela Ivanović, bila je jaka konkurencija, zauzela sam u ekipno prvo mesto, a pojedinačno drugo. U Valjevu sam radio borbe ekipne pojedinačno, u ekipnoj konkurenciji sam osvojio prvo mesto, imao sam tu 2 meča, a u pojedinačnoj konkurenciji sam svoje drugo mesto, također sam imao 2 meča. U Lazareću sam svoje prvo mesto, imao sam 5 mečeva, zadovoljan sam kako sam radio. U Valjevu je bilo prvo mesto Zapadne Srbije, radila sam znači, u 95. godište, imala sam 2 meča, oba pobedila, zauzela prvo mesto. A pre svega bih pomenula Lazarac, to jest nedelju takmičenje, prvi put u seniorskoj konkurenciji. Mogu da kažem da sam jako zadovoljna, radila sam protiv 2 izuzetno iskusne devojke, obe pobedila i zauzela takođe prvo mesto.